Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz aritmetičkog niza. Ako je zbir prvih n članova niza jednak 4n plus n na kvadrat, koliko je a na 2014? Dakle, suma n članova, prvih n članova ovog niza je jednaka 4n plus n na kvadrat. Potrebno je da nađemo koliko je a 2014. član tog niza. E sad, šta bi se desilo, na primjer, ako imamo sumu prva tri člana nekog niza, dakle to je A1 plus A2 i A3 saberemo, to je suma prva tri člana, ili imamo ovako S4 da bude suma prva, na primjer, četiri člana, to bi bilo A1 plus A2 plus A3 plus A4. Šta bi se desilo ako mi ova dva oduzmemo? Oduzmem S4 minus S3, pa bukvalno bi se ovo oduzelo, znači ovo i ovo bi se oduzelo, A2 i A2 bi se oduzelo, A3 i A3 bi se oduzelo i ostao bi samo ovaj posljednji član tog niza A4. Kako mi možemo da dobijemo onda n-ti član tog niza? Vidite, ovde se dobio četvrti član tako što smo od sume četiri člana oduzeli sumu tri člana. Kako ja dobijem n-ti član tog niza? Pa tako što od sume sa n članova oduzmemo sumu koja ima n minus 1 član. Sad suma koja ima n članova nam je data u zadatku da je to 4n plus n na kvadrat. Pa od toga trebamo da oduzmemo sumu koja ima za 1 član manje. Pa to je isto kao i ova suma, samo što svuda gde ovde ima n, mi ćemo pisati n minus 1. Znači bit će 4 puta, pomesto pišemo n, pisat ćemo n minus 1 plus umesto n na kvadrat pisat ćemo za 1 manje, odnosno n minus 1, pa sve to na kvadrat i onda sad samo ovo malo da sredimo. Ovde možemo skinemo odmah zagradu, bit će 4n plus n na kvadrat minus, a ovde sređujemo zagradu, množimo sve sa četvorkom, 4 puta n to je 4n, 4 puta minus 1 je minus 4 plus, a ovo razvijamo po formuli za kvadrat binoma, znači to će biti n na kvadrat minus 2n plus 1, ono prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat, to je dalje jednako 4n plus n na kvadrat. Sad se oslobađamo zagrade zato što ispred nje je predznak minus, kad se oslobodimo zagrade svi ovi što su bili u zagradi članovi menjim se znak, dakle bit će minus 4n plus 4 minus n na kvadrat plus 2n i minus 1. To je sada dalje jednako, možemo skratimo plus n na kvadrat i minus n na kvadrat, možemo poništimo 4n i minus 4n i ostaće nam 2n i ostaće nam ovo plus 4 minus 1, plus 4 minus 1 to je plus 3. Dakle, dobili smo da je n-ti član ovog niza jednak 2n plus 3. Nam u zadatku treba se nađe član 2014. ovog niza. Znači ovde smo imali n, pa smo pisali da je to 2n plus 3. Ako imamo 2014, pišemo da je to 2 puta 2014 plus 3. Odnosno, taj traženi član niza je 2 puta 2014, to je 4028, mogli direktno odmah sve se izmnoži, plus 3, odnosno to sada kada budemo saprali, to je 4031, i zaokružimo kao tačan odgovor pod E. To je to, pozdrav!